Pa kao što je zamenik rekao, ovo je samo prva faza rekonstrukcije ovog mosta. Inače, cijeli projekat koji je urađen pre prošle i preprošle godine je vredan negde oko 25 miliona dinara i on podrazumeva pre svega proširenje mosta s obzirom da je postojeći most veoma uzan. Dakle, bit će 4,3 metra kada bude proširen, radi se nova armirana betonska ploča, nova ograda, takođe pristupne saobraćajnice s obzirom da vidimo da je ovde skretanje pod jako oštrim uglom, tako da će ta saobraćajnica biti drugačije odrađena i radit će se korito reke Ginske i uzvodno i nizvodno nekih 50-60 metara, tako da su sve obuhvatni radovi. Ja se nadam da će gradska uprava iznaći mogućnost da se sa rekonstrukcijom ovog mosta nastavi i u narednim godinama. Takođe, samo da pomenem, s obzirom da je zamenik već rekao da se radi i na drugim lokacijama, ovde smo planirali rekonstrukciju jedne ulice u selu Obrenovac iz programa održavanja za ovu godinu. Gradska uprava je za te namene opredelila dodatnih 5 miliona dinara i radit će se deo puta ka selu Milojkovac, nekih 400 metara je u pitanju, postojeća ulica nema asfalta, dakle to će biti, da kažemo, nova izgrađena ulica sa novim asfaltom i, kažem, ti radovi, ako vreme dozvoli, bit će najverovatnije rađeni u novembru mesecu.